Mi smo završili prvenstvo 22. novembra, a prolećni deo prvenstva treba da krene po Fudbalskom savezu 12. ili 13. tako, vikend 12. i 13. mart. Znači, to je stvarno ogromna pauza i kad bi ja raspustio igrače odmah posle završetka jesenjeg dela prvenstva, mi bi imali pauzu od preko dva meseca, što je stvarno nedopustivo. Što nema nigde. Što ne postoji stvarno nigde. I rešili smo stručni štab da ostanemo još mesec dana da radimo, znači do 24. 5. se radi, prvi tim radi i sve mlađe kategorije isto do 24. ili 5. decembra. Posle toga dobijamo sve selekcije u radničkom, dobiju malo manje od mesec dana odmora. Mislim da je to vrlo dovoljno, možda čak i malo veći odmor nego što bi stvarno trebalo. I sve selekcije zajedno sa prvim timom krećemo sa radom 18. januara da bi bili spremni 12. 13. marca početkom prvenstva. E sad ono što posebno interesuje ljubitelje fudbala, to je taj transfer, to su oni koji će otići, pomenuli ste Ilića. Govori se da će još neki mladi igrači biti ustupljeni i biti na kaljenje, kako se kaže, ovim članovima Niške zone. O kom profilu igrača, ako imate imena, možete ih reći, o kom profilu igrača razmišljate kada je u pitanju pojačanja? Pre svega, neće to biti nešto drastična promena igračkog kadra. Vrlo mala dopunska selekcija, za sad je samo Ilić sigurno koji je napustio klub, a svi ostali igrači s kojima smo završili jesenji deo prvenstva su tu, Spasić putuje, vraća se na Island, tako da i na njega nećemo računati u drugom delu prvenstva. Što se ostalih igrača tiče, za sad su svi tu i ja računam na sve ostale igrače da bar prođu pripreme kompletne sa prvim timom, pa ćemo onda u toku priprema da vidimo da li neko ne zadovolja kriterijume, da li treba neko poslati na pozivnicu, pogotovo od mladih igrača, na dvojnu registraciju. Za sada su svi tu i svi će krenuti pripreme sa prvim timom. O tome ko će ući u sezonu vidjet ćemo malo kasnije. Mislim, što se mene tiče i stručnog štaba, neće biti drastičnih promjena, to sigurno. Svakako, da hoćemo se pojačamo u skoroj svakoj liniji sa kvalitetnim dobrim igračem koji će nam stvarno doneti onako dobar kvalitet. Nećemo po svaku cenu, hoćemo stvarno kvalitetnog igrača. Da li neko ime, onako čisto i znati želje, možete da mi kažete ili još uvek rano? Nema, još uvek je rano, nema da mi zamerite, stvarno je rano još uvek. Mi imamo u planu jednog dobrog napadača, složite se da smo tu imali velikih problema oko realizacije. To je neminovno. Tako je, oko realizacije smo imali najvećih problema u jesenjem delu prvenstva i mislim da i laici bi to vidjeli da nam tu treba jedno kvalitetno pojačanje. Trenutno smo u pregovorima sa vrlo kvalitetnim igračima iz Super lige, da li ćemo uspjeti, vidjet ćemo. Stvarno rukovodstvo daje sve od sebe da se taj transfer realizuje. Odlaskom Spasića bit ćemo deficitarni na štoperskim pozicijama i zadnjem veznom. Razmišljamo tu o nekom pojačanju isto sa kvalitetnim igračima. To je Dimitrijević ako se oporavi. Sad to je vrlo bitno. Ja sam krenuo ovaj razgovor, smo krenuli malo sa ovim pitanjem smo krenuli i onda sam analizirao malo igrače koji su dovedeni i koliko smo imali nesreće u pripremnom periodu da, na primjer, Krstić mali se povredio toku priprema, teža povreda, i Dimitrijević nije isto na kraju priprema imao vrlo tešku povredu, da smo uspeli samo sa njim da ga iskoristimo na jednom poluvremenu. A u dovođenju na pripremama, prijateljskim utakmicama, on je pokazao najviše od svih pojačanja. I veliki deo igre Radničkog je bio usmeren baš na tu poziciju, na Dimitrijevića, i tu smo imali onako određenih problema. Uspešno je Daki Petrov u nekom delu uspešno je nadomestio to neigranje Dimitrijevića, međutim, mislim da bi sa Dimitrijevićem dobili stvarno jedan veliki kvalitet za prošli deo prvenstva. Kako stvari stoje, on se uspešno oporavlja i mislim da bi mogli da računamo na njegove kvalitete, što bi bio najveći, na primjer, po meni, možda bi to najveći bio uspeh u praznom roku, da Dimitrijević uspe da se oporavi, da ga možemo da ga koristimo u drugom delu sezone. Dakle, pripreme počinju 18. ponedeljak, 18. januar. Sve će biti ovde. Punih 8 nedelja priprema, mislim da će biti dovoljno. Sve će biti ovde, tu će biti i trening utakmice. Sve apsolutno, sve u Pirotu, nemamo razloga da uopšte bacamo pare na neke pripreme karantinske bilo gde. I to meni nikad nije bilo jasno u Srbiji. Svaki dan čitamo novine, je li tako, i vidimo duguje se igračima ovoliko, duguje se ovima, veliki minusi u klubovima, a onda pogledamo pripreme zimske, letnje i svi odu u Antaliju ili Kipar. Mesec dana. Zašto ne vratite dugove?
To mi nikad nije bilo jasno. Da li se vašim igračima duguje nešto? Ne. Ne, mislim da, iako se duguje... Nije pitanje za vas, ali evo u pralazu. Nije pitanje za mene, ali znam, pošto sam šef za štaba, upućen sam mu apsolutno sve. I razgovarao sam baš pre par dana, tri najiskusnije igrače su došla kod nas u učionicu, tražila razgovor, baš da vidimo onako retrospektiva, u kraćem, ne ovako kao ja i vi što radimo, ali da vidimo gdje smo, šta smo. Ja tako volim da uradim sa kapitenom i sa par iskusnih igrača i oni nisu iskazali nezadovoljstvo ni u jednom segmentu. A to možete da provjerite, znači igrači su zadovoljni i meni je to vrlo bitno. Dakle, atmosfera u slučionici je dobro. Tako je, i zadovoljni su i što se tiče obaveza kako su regulisane kluba prema igračima, oni su zadovoljni sa tim, tako da. Gospodin Živković, vi ste treći put vraćate u Pirot, treća sreća. Ja vam, evo možda prvi čestitam 2016. godinu. Zahvaljujem. I ono što želim vama i Radničkom, to je, pokušali smo jedne godine, oni su rekli Timok. Pokušali smo druge godine, oni su rekli Radnik Surdulica. Pokušali smo treće godine, oni su rekli Moravac Mrštane. Pokušali smo četvrte godine, rekli su Dinamo Vranje. Ja se nadam da će Radnički predvođen vama u ovom petom pokušaju, a vašem trećem povratku uspeti da se vrati, kako obično svi to kažemo, tamo gde mu je mesto, tamo gde ste vi nekad igrali. Opet se vraćamo na početak razgovora, neosporan je naš cilj i mi tamo hoćemo, svi komplet. Međutim, to kad sam pominjao da klub mora da rastane u svim segmentima, to podrazumeva i to da moramo da rastemo i u institucijama u srpskom fudbalu, tamo gde treba, da Radnički ima jake pozicije, dobre pozicije, da nam se ne dešava to da neko negde reši da treba da uđe, da ne nabavljam sad klubove, da treba da uđe u ligu, kako god se u tu ligu ulazi, kako oni zamišljaju da se u tu ligu ulazi, da mi se izborimo s tim kao klub, da naše pozicije ojačaju tamo gde treba da ojačaju, da niko ne sme da krade, ne daj Bože Radnički, ili da rešava za nekim stolom tamo, a ne na terenu, ko će da ulazi u ligu i kako će da ulazi u ligu. Zato sam pričao o tome da klub pored i sa igračkim kadrom, sa upravom, sa svim segmentima mora da raste podjednako i onda smo mi na pravom putu. To nisam želeo da bi vas sačuvao da o tome govorimo, to je stvar rukovodstva koje je, kada je birano, reklo da će popraviti odnosi sa Fudbalskim savezom, da će resetovati sve kako je rečeno, tako da bit će prilike da sa njima o tome razgovaramo. Vama pružem ruku, želim uspeh u 2016. godini i tamo u junu kada se prvenstvo završava da se u Pirotu slavi titula i konačni povratak u prvu ligu. Ja vama želim sve najbolje također u novoj 2016. godini i siguran sam, ako nas budu pustili da igramo fudbal, da ćemo mi da se radujemo svi zajedno na leto.